Ja sam sada došla i pogledajte šta me dočekalo. Ne, ne, Luka! Otvorite, molim vas. To je ta ekipa, to su skupe ti. A, ljudi, evo nas u novom klipu, kao što vidite i dalje pečemo kokice, dopunjavamo bazen i već kad smo tu, naci imala genijalnu ideju, daj da napravimo jeci auto kokicama. Međutim, deca i ostale deca su jako uzbuđene jedu picu. Pizza time. Ja idem po auto, sveti gral, ustupam Nikljuške, ona kao najstarija, sada pazi na decu. Hvala lepo. I da nešto ne zagori, molim te kao juče. Znači tu smo za 2,5 minuta, molim vas, nemojte ništa. Ajde, ajde. Ajde, biće sve od deca. Deca jedu, mi žurimo. Obuđeno ide. Brzo, zapalite se nešto, brzo, požuri. Ajde. Šta ima, da čujem? Gde je drugar Bačko? Gde si Bačko, svi pitaju gde je Bačko u klipu, ima Bačka! Ja vidim što mi ide tamo. Bačko, tebe zovem. Bačko se odvik od kamere, ali su baš narasli i on i Čupi. Možda budemo snimali upoznavanje pasa drugi deo, godinu dana kasnije. Trenutno vas napuštam, pošto ja nijemam veze sa ovim, jeca samo da znaš. I idem na koncert Kolonije večeras, pa mama. Sve je bila njena ideja. Za tvoje snene oči. Da li ste spremni? Šta mislite, će brzo biti napunjeno sa ovim entuzijazmom, da? Pišite u komentarima šta mislite, da li će biti dovoljno kokice da se napuni pun auto. Ali sad bez da varate da odete na kraj da vidite da li smo ga napunili. Jedan, dva, četiri, šest, sedam džakova imamo. I još ovo malo što sada skupimo. Znači uhodimo jecu gde se tačno nalazi po Snapchat lokaciji. Pre minut, beče i dalje. Okej, okay, evo, znači došli smo ispred auta i sad procenujemo otprilike koliko nam treba kukuruza, to jest kokice da popunimo sve, nismo sigurni. I zato smo se odlučili da stavimo karton recimo ispod pod nogu, da bi popunili prostor i verovatno ćemo staviti možda jedan džak unutra sam ovako tu da stoji. Imamo dva skalpera i mogu da koriste samo odrasli, znači ne deca. Znači samo osobe od 18 godina. Tako da samo Mikljuška onda i ja. Super, hvala lepo. Ostali ne smete da koristite. Evo je Jelena šalje snack, poljanice. Poljanice? Poljanice. Ne znamo gde su poljanice, ali... Ustava! Da? Moraš prvo. Stvarno, deco, nemojte se igrati sa skalperima, jako opasno i samo pravi profesionalci mogu da se igraju sa tim. Samo punoletna osoba, iznad 18 godina. Pa to je to. A? Pa genijalno. Šta su mi čovječe što bi moj? Šta su pretrenuti? Pa ne tako. Opa, stavi, joj, stanem lagano. Pozdrav, hoće i Žiko s tobom. Otvori vrata. Žiko, hoćeš i ti s njom? Otvori vrata. Žiko, pazi. Ja zatvori vrata, postaću klaustrofobična. Ej, ali ja ne znam kako se otvara. Pa ima, ima ovaj. Aha, vidim, a, top. See ya. Uuu, je tako odvratno. Aj, ti ne, ne. Hoće ja probam. Aj. Može lagano. Pa da, brate. Aj, zatvaramo te, pazi, ne, ne. Ložiš. Otvorite, molim vas. Da li ste Viki, da povoljno? Je li tebi užasno? O, pomoć! Užas. Spasili smo kidnapovanja naslov klipa. Znači, ljudi, imamo informaciju da Jelena dolazi za 5 minuta, tako da brzinski se pakujemo i krećemo. Biće ovo haos iznenađenje. Jedan džak ide unutra. A. Kod Aleksa. Kod Aleksa. Jako je vruće ovdje unutra, već. Znači, nema prostora, ja jedno sedim. Tek će sad biti kad ti dođu kokice. Trenutak istine. Ajoj, nema povratka nazad. Gotovo. Da, sad. Zatvori prozor malo. Stani, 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 pa nema mi na ruku slomi. Ajoj. Žao mi te. Ej, ne, Luka! Jao, jad. Ne, vidi se. Ajde, idemo s druge strane. Jesi spremna? A, ne. Digni malo prozor, još malo. Sad stani. Čekaj, da li ti ćeš pola? Užasne! Ja sam tiče. I ruka mi se zaglavila, bukvalno kod ovog. Digni prozor. Jeeej! Wow! Gangsta!
da upade. Vidi ovo. Brzo, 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 otvorim vrata, brzo, drži, drži, drži. Šta je ovo zapelo nešto? Kokice. Znam da si spremna. A joj, fuj, ne. Mislim da će da sedi na kokice. Ja, fini pritak, mali. To je ovo! Ne vrži životno, šta se desilo? Aj. Oblač patike. Tu je auto, nemoj tvar to... Jako smrdi! Ma kaki smrdi, ne lupaj gluposti. Smrdi vlac. Je... Smrdi ne vlac. Smrdi nisa. Smrdi nek... Znači sad kad otvorim vrata, brzo brzo ući unutra. Kakav kuruz ne lupaj, ajde uđi unutra. Uđi, uđi, uđi. Oh. Ulazi, ulazi, ulazi. Ulazi, ulazi. Oh. I... Zatvaraj oči. Zatvaraj oči. Ajde uđi. Supplies, motherfucker! Idemo na nju. Surprise! Da raznosimo kokice. Da, pro. Jelena, ne. A što? Prate, valjali smo se po čemu. Ne znam koliko ima nazad. Aleksa! Nevena! Nevena je tu! Kako se osjećaš? Bitno je da mi je tu family. You don't turn your back on family. Ja sam sada došla i pogledajte šta me dočekalo. Uopšte se ne ljutim, ja ne znam zašto, kako ćemo mi ovo srediti. Po šta ja, to nije bila moja ideja! To je bila tvoja ideja! Da mi je moja normalno! Ne znam da li su njih dve uticale na to što su odjednom došle pa se ovakve stvari dešavaju. Jer ste vi prsli. One su totalno nešto. Pa ja znam, one su generalno ono spawn of Satan, tako da... Vrati imam kokice tamo gdje sunce ne sija. Pišite mi u komentare, neću to Milana i Njemena gledati kako vam se čine. Moji su ono iz tubera. Što znam da su malo. Ej! Da, idemo offroad. Jeste spremni? Da. Jelena, ti si zaboravila da voziš? Sada, jesam. Strašno. Ćao, Kjer. Jo, vidi kako je mali. Bebo. Kulo, ona. Jezo. Jelena. I forgot how to drive. Ok. Nemoj da ostanem usred njive. Ne mogu da okrenem ključ. Možeš skoki celu što tamo da ne treba pokvariti auto. Da, možeš, brato, da. Pa, izvadi ključ. Mi sad ovdje ostavimo? Da, mi ovdje ostavimo. Nešto. Što znači ovo? Evo ga. Evo ga. Evo ga, evo ga. O! Saki. Da. Pa ne mogu baš tako da neko dostavim. Ode! Ili tosteri između nog. Aj, što ste nam, brate? Ajde, ne znamo,
ovo su tvoja kola, ne moja. Aleksa i dalje u gepeku, a mi smo ovo iščistili. Pazi Luka. Tu se trava vidi. A kod mene isto čisto, a kod vas? Pa evo Milana čisti. Ja ti gledao sedim na tu. U redu je Jelena. U redu je! Ajme, meni ukučila sam se. Pogledajte ovo. Ovo, znači, s ove strane sam ja išla. Ali je samo ispulo, brat. Pogledajte ovo. Kako kukci ima. Šta se tamo dešava? Čekaj. Ajde ovako. Brate. A ćeš ti ovdje spremaš? Nije, možeš joj usisati. Super, hoćeš i ti usisati. Hoćeš sad, idemo da usisamo. Nećete verovati. Šta? Jao, rozaku! Da! Šta je to? Wow! Evo, ja sam ovdje obojala ovu jednu kokicu. To smo danas pokušali da nađemo u bazenu, ali nismo. To naravno, brate. Oni su rekli da je to pink. I onda sam pitao da je to roza, oni kažu da. Na kraju pokažu narandžasto, hvala puno. Aha, sramota lažete, Luka, on je color blind. To je roze. Luka, to je roze. To je pink. Koristila je roze, roze flomaster. Roze je stvarno. Ja to nemam. Čekaj, mogu da vidim još jedan? Možeš. A roze. Ne, narandžasto. Da, roze, roze. Daj, približavam. What the fuck. Pa, ovdje izgleda narandžasto, ali je roze. Pa, a što narandžasto? Brate, nije. Milice, dođi! Jovanka, dođi! Djelite! Kako me pogledala krmača? Kao da nisam normalan. Milice! Milunka! Dođi Milunka! Za klip, za kraj klipa, Milunka! Pa Milunka, probušio sam zbog tebe sve. Vidi, beži. Šta bežiš? Dođi vamo! Neće Milica, kaže da jede. Milunka! Evo je Milunka! Milunka, nemoj sad se pravi da si na dijeti. Kad ti znamo da nisi. Je, Lado neće. Nevena, mislim da ti je pukao džak. Kako se to dogodilo? Znaš kako si mi falila? Ti me... Ne! Šta? To je samo za Milicu. Ajmo kući. Neće Milica ni Milunka. Neće niko da jede. Ajmo da usisavate. Ne, ti ćeš, koja sam hvala. Ajde. Ne, u stvari usisava taj čija je bila ideja. Znači Saki. Ideš da usisavaš. Da, ajde. Šta? Ajde, ovo je Mikiš kad dobit ćeš bonus na platu, ajde. U redu je, Saki, zaista. U redu je, ali to je tvoj posao. Please. Ja sam pekla kokice, trebaš da usisavaš. Ja nisam pekla kokice. Ne, što si pekla sat vremena, a mi ostalih je da... Izvini, mi smo 10. Pa šta hoće, ja sam 2. To i dalje nije dovoljno. Onda ko nije pekao, on će... Pa znači, njih dvojica. Ne, on je pekao. Vi biste skoro zapali studio. A da. Tako da vi ste krivi. Šta mi? To je on uradio. Vi ste na studiju 18 godina, ti si krivi za sve. Ljudi od 18 godina su uvijek krivi. Znaš da, sve vreme. Mikroškola i za sve mene, znaš kao ja. Pa ja sam rekao, ja nisam tamo onaj gazda, ali ja nema 18 godina kad mene nema. Tako je, Nevena je još maloletna, tako da... Tako, i ti si krivo za sve. Tako je. To si pustila malo tu decu... Tako da mislim da je vreme, vidiš da usisao! Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrizač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnji video, kliknite ovdje. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan.